U vračbine ne verujem. Rat je, topovi su pucali i gotovo. Ti si mi sa sve kriva. Ti si sve ovo zakova. Neće valjda brat na brata. Nisu zlikovci, ali su zla vremena. To je kraljeva vojska. Tri sam rata za njega vojevao. Šumadijski seljaci, Avrame, vi ste najveća kotnica komunizma, to mi je lično Tito rekao. Jel, sine, je li istina da je ona rat?